Udruženje građana Lazarevac je u svojim prostorijama održalo još jednu akciju dobrovoljnog davalaštva krvi, gde je ovom prilikom Institut za transfuziju krvi Srbije dodelio plaketu zahvalnosti ovom udruženju. Ovo je 20. jubilarna akcija davanja krvi, znači do sad ima negde oko preko 2.500 jedinica krvi, tako da bi se pre svega zahvalio gospodinu Serafimoviću što je na ovaj način pokazao i on i institut poštovanje i uručili priznanje. Znači nam ovo priznanje dosta, znači i nama kao udruženju i Lazarevcu pre svega je bilo, znate i sami da je Lazarevac možda jedna od najhumanijih što se tiče toga ili najhumanija opština u Srbiji i svaki put su akcije dobro posvećenje. Imamo prošlu nedelju celu u Lazarevcu su bile znači akcije svaki dan. Ovo je zadnja akcija u prolećnom ciklusu, tako da i pored toga i pored ovih mera epidemiološke, znači opet odziv je dobar i zadovoljni smo. Ta saradnja traje već, ovo je 20. akcija, tako da se nadamo i dalje saradnje, znači ljudi su tu uvek predosetljivi što se tiče instituta, znači nadamo se nastavku i to je to što se tiče njih. Dobrovoljno davanje krvi je samo jedna segment, znači onog opusa što radi Ujedinjenje za Lazarevac, Ujedinjenje za Lazarevac, znači to ima za ovih 6 godina dosta akcija što se tiče pomoći preškolskim ustanovama, školskim ustanovama, što se tiče deci sa smetnjama i omladinu razvoju, što znači više socijalno ugroženim porodicama. Dosta je toga bilo da se nema tu nedelje. Evo sad od nove godine imali smo 2-3 bazara, znači skupljanje novca za decu koja su teško obolela. Imali smo obrok od srca, znači to je jedan rad konstantan. Jednostavno sam iziskuje se, mi to nešto ne tražimo mi, jednostavno potrebe su takve i ljudi dolaze, obraćaju se, ovaj grad nas prati, što je vrlo bitno, znači mi to sami ne možemo raditi ništa, nisu svi članovi ni davaoci, nisu svi ljudi koji daju pomoć ni članovi, tako da jednostavno tu smo, oni prate nas, mi pratimo, znači ovaj grad, tako da se dopunjujemo i ovog trenutka i ovog, tu ljudi donose svoje priloge ko šta ima, neko se javlja s nekom potrebom, mi smo tu da to ispratimo i da na svaki mogući način pomognemo koliko su naše mere. 6 godina je brzo prošlo s jedne strane i u druženju, da ne kažem pošteno, bilo je akcija dosta, ali mi smo i koristili prilike i za druženje, za izlet, za rajac, tako da smo jednostavno napravili jedno simbiozno, lepo i korisno i nadam se da će to potrajati, ništa više. Prolećna akcija u Lazarevcu dobrovoljnog davanja krvi koju institut uvek u saradnji sa Crvenim krstom ovde u Lazarevcu sa sindikatom Kolubara organizuje 2 nedelje i kao uvek na početku svake godine svakog ciklusa kao kruna tog rada sada dolazi ovde ovaj dan kada u udruženju organizujemo prvo 3 akcije u godini koju inače imamo i sa udruženjem i naravno kao i uvek odzive za sada onako kako smo i očekivali, sjajan. Kao što je Mića malo pre pomenuo, Lazarevac je opština koja je dobila priznanje ove godine kao najhumanija opština u čitavoj republici, što suštinski jeste. I eto, da kažem, na neki način smo mi možda nešto što je trebalo davno da uradimo, da dodelimo priznanje i udruženju za svoj rad, za rad, za doprinos koji daju našoj borbi. Sada smo to učinili, ovaj put malo je specifična situacija, morali smo na ovaj način zbog pandemije koronavirusa, ali to ne menja stvar. Jedna lepa akcija, jedno lepo dešavanje ovde danas u Lazarevcu, uprkos ovom vremenu, ponavljam, odziv je sjajan i nadam se da će ovo sve, ovo naše druženje i u nekom budućem vremenu potrajati. Dušan Serafimović je istakao kao bitnu stvar za dobrovoljne davaoce krvi da mogu odmah dati krv ako su se vakcinisali Pfizer i Sinopharm vakcinom. A što se tiče ostalih vakcina, neophodno je da prođe najmanje 2 nedelje od dana vakcinacije.